Poštovanje, dobrodošli na kanal Herstajma. Ako niste eventualno zapratili, možete da zapratite, ako zanima, ako se ne zanima, nemojte. I to je to. Ali, ajde da vidimo šta se dešava danas, a da vam možda to pomogne, da jednostavno uvidite i gde se nalazite, i šta treba da radite, i koji je put, itd. itd. Evo imamo jednu ovako zanimljivu basnu. Basne, kao što znate, su priče o gde su životinje glavni akteri i koje nam šalju neku poruku i tako dalje, već to vi znate. Ne bi sad ja nešto da budem kao pametan oko toga. Ali ovako, znači, izbio jedan požar veliki u šumi i životinje su počele da beže. Medved je bežao, nosio zalihe hrane, lisica je bežala, nosila je neko krzno, neke stvari, jelen je bežao sa rogovima i on je nešto na leđima nosio. Tako su išli, teško se probijali kroz šumu, vatra je dolazila, a sova je lagano sa drveta na drvo, sa drveta na drvo letela. I u jednom trenutku jelenu se zapleli rogovi u krošnju drveta i on je zastao. I rekao je, šta da radim više, izgubit ću živu glavu, svi smo izgubili sve što smo poneli sa sobom, eno vidim tamo, medvedu je ispalo drugim. A kaže sova, da ona leti. Sova kaže, niste me shvatali. Ovo je oličenje mudrosti. Niste me shvatali kada sam vam govorila da je sve ono što može da se ukrade i sve ono što možete da izgubite nije bogatstvo. Znači, pravo bogatstvo je ono što ne može da se ukrade, što ne može da se izgubi, u našem slučaju što ne može da se prokocka, što može da se, dakle, sačuva, neguje i tako dalje. Znači, naravučenje sad ovoga, da mi izvučemo poentu, a poenta je sledeća, drugari moje. Znači, poenta je, nemojte da žalite za tim što ste prokockali. Taj žal će vas voditi dalje u kockanje, i dalje, i dalje, i nećete moći da prestanete nikada. Nemojte da žalite roditelji što ste ostali možda bez nekretnina, što ste u kreditima, što ste morali da prodate nasledstvo neko, što ste vraćali ko zna koliko para i ko zna koliko puta i tako dalje. To nema vrednost i to nije bogatstvo. Nažalost, kocka se i ono što jeste bogatstvo. A to je ljubav u porodici, komunikacija između članova porodice, emocije između dve osobe koje se vole, raspad tog sistema, to je gubitak. Novac nije gubitak, ni ti zidovi, ni lokali, ni automobili, ni to, ljudi, ne. Budućnost je gubitak. Gubitak je to što nedeljom kad sedite da porodično ručate, a vi ne možete da se nahvatate ko je gde i tako dalje, ne možete da se okupiti. Kada su praznici, tu bude više napetosti i više tenzija nego ne znam, na nekom sportskom događaju. To je bogatstvo. Bogatstvo je zdravlje koje svaki kockar ruši, znači kao požar u ovoj basni. Sve izgori. I njegovo zdravlje i zdravlje čitave porodice. Hteli vi to ili ne, stres radi svoje. Hteli vi to ili ne, organizam nije od čelika. Razumete? Znači, podelite stvari na materijalne i na nematerijalne.
u nematerijalnim leži bogatstvo. Ono pravo bogatstvo koje ne može ni jedna nepogoda, ni jedna nesreća, ni jedan događaj, znači nemili, da umanji, da ošteti i da uništi. A vi, dragi drugari koji se kockate, zamislite šta bi vaši preci, vaši dedovi, bake, da ne idemo unazad, dakle, po tom stablu, šta bi vam rekli? Zašto su oni, da kažem, se mučili i tako dalje? Da bi tu količinu ljubavi negde preneli na vas. A da vi to samo kao karika u jednom lancu prenesete dalje. Da li ste vi sposobni dok se kockate i da volite? Da li ste sposobni dok se kockate i da budete brižni? Mnogi će reći jesmo. Da, jeste kad isključite telefon, pa se ne javite. Jeste kao mnogi kad su im se supruge porađale, a oni, porodica nije mogla da ih pronađe gde su. Jer su bili za ruletom ili su negde bili, ko zna gde, lečili se od gubitaka nekih i tako dalje, tako dalje. Ajde, molba još jednom za vas. Znači, vratite se malo, ispričajte sebi ovu istu basnu koju sam ja probao ovako na brzaka da vam ispričam. Podelite te stvari i vidite zašto ste se vi odlučili. Ako se odlučite da jurite materijalno i da jurite bogatstvo, onda dajte odmah sebi odgovor. A koliko ste toga zaradili do sada? Kockajući se. A koliko ste to vi u plusu? Ili ona čuvena pozitivna nula? Pozitivna nula. Pa to je smešno, znači, i vama, i meni, i roditeljima, i ono, ceo kosmos se smeje, znači pozitivna nula. Eto, za sve vas koji ste na pozitivnoj nuli, ništa, izvinite na smetnji. A svi vi koji imate kapacitet da ovo ukapirate, onda molim vas ukapirajte. Ako ne možete, onda ništa, uživajte i samo napredite.